Sam skočio. Nisam ti vidio. Evo, gledaj sad. Ima na YouTube, evo. Bravo si skočio. Da. Evo sad ću ponovno. Tamo gore sam jednom i... Jo, Kube! Daj, Marko. Tu da ima par letava da je znakovano. Ja ću tebi svi. Gledaj, vidi. O, ovako, ko ideš drugo vreme. Ajde, Da tata. kažeš? O, ovako to je više. Ne dirati. Sad kad vam odmori upali. Kako skočili, glavu. Aj ti, Bosanac. Ma ne znam vidio. Aj ti mali Bosanac. Mali Bosanac je. Ja skočim malo. Kad nećeš ti hoću ja. Pa, bez. Jebote. Što ne znam pa Bosanac? A Marko. Jebo si jepran. Ermine. Nemo odavde. Lepo upadam. Op. Ovako. Baci se sam. Sigurno. Ajde, Lukice. Pazi, Lukice. I kad skačeš tako, ili levo ili desno, nikad... Na isto mjesto gdje je prethodni skočio. Ide poti pola tamiše. Ja sam skočim, ljudi meni puno vode. Ajde, moj da. Ima nisko i onda ja dižem na nogu, nego na usta i onda ja popim. Pa da vidimo ko će momci više da izdrži. Nismo ni mi zabacali. Šta to ti drži? Ja da skočim. Da, ja ću na noge da skačem. Kad oni mogu, možemo i mi. Kako je upao vozi? Samo ti skačem. Ja te još ne zanima led. Da budemo trenutno.